poklonička grupa manastira Jovanja Valjevska sa igumanom ocem Mihajlom Bikovićem na kraju putovanja po Grčkoj, tragovima grčkih savremenih staraca, obišla je i čuvenu skupinu manastira Meteori. Oni se nalaze u blizini grada Kalambake u Tesaliji. Iznad varošice uzdižu se gigantski kameni stubovi na čijim su vrhovima smeštene monaške kućice i crkvice. Ovaj neobičan krajolik, koji se ne može videti više nigde u svetu, nalazi se na listi UNESCO-ve svetske baštine od 1988. godine. Prvi monasi, pustinjaci, počeli su da naseljavaju pukotine i pećine na vrhovima stena još u 9. veku. U 11. veku nastaju prve male organizovane monaške zajednice. Do procvata monaštva na Meteorima dolazi u 14. veku, kada su se, zbog turske okupacije, monasi skrivali i bežali čak i sa Svete Gore, tražeći najnepristupačnija mesta za svoj život i svoje molitve. Na Meteore 1334. godine sa Svete Gore stigao je monah Atanasije, koji je očaran ovim mestom počeo da ga organizuje i uređuje po ugledu na Svetu Goru. Stručnjaci ni danas ne mogu da objasne kako su monasi uspevali da do vrha stena dopreme građevinski materijal i alatke, ali svakako se pretpostavlja da je glavno oruđe u ovom poslu bilo beskrajno monaško strpljenje. Koliko je teško uspinjanje do vrha meteorskih stena, govori i činjenica da su one danas omiljeno mesto za penjanje svetskih sportskih uspinjača uz stene, koji su, osim profesionalnom kondicijom, snabdeveni i najsavremenijim tehnološkim izumima savremene civilizacije. Ovih, kako i Srbi na engleskom govore mountain climbera, ima na sve strane oko Meteora. Na Meteorima danas postoji 6 manastira. 4 su muška, a 2 su ženska. Predanje govori da je na Meteorima nekada bilo 20 manastira, kao i na Svetoj Gori. Meteori imaju i svoj protat ili svoje zajedničko i vrhunsko upravno telo, što je takođe po ugledu na Atos. Najveći i najvažniji manastir zove se Veliki Meteori ili Velika Lavra, isto kao i na Svetoj Gori, i posvećen je Preobraženju. Ovaj manastir imali smo sreću da posetimo. Ima
Danas je na meteore moguće stići sve do vrha i autobusom. Izgrađeni su moderni putevi i staze, mada i uz sve standarde i mere savremene zaštite i opreza, posetiocu zastaje dah od velike visine i provalija ispod njega. Prve stepenice urezene su početkom 20. veka. Pre toga, penjanja na vrhove stena bila su moguća jedino uz lestvice, konopce i mreže. Stara jedna priča kaže, kada su pitali nekog monaha, kada znaju da su lestvice dotrajale i da ih treba zameniti, da je on odgovorio, kad Bog dozvoli da lestvice puknu. Grčka reč meteori mogla bi se bukvalno prevesti kao lebdeće kamenje. Veličanstvena lepota, dirljiv trud i podvig monaha u ovim surovo teškim uslovima života, koji se primećuje u mnogim detaljima i na svakom koraku, i njegova istorija stara 1000 godina, brižljivo obnavljana i čuvana, kao i uzbudljiva perspektiva koja puca pred očima, sve ovo daje vam osjećaj dok ste na meteorima kao da se i sami nalazite na nebu. Meteori su tokom cele godine i svakoga dana puni turista iz svih krajeva sveta. Kako se kaže, reke posetilaca neprekidno teku stepenicama meteora. Ulaznice u svaki od manastira naplaćuje Turistički savez Grčke. I tek kasnije saznajete da je posetiocima dozvoljen ulazak i boravak samo u određenom i ograđenom delu za turiste. Meteori koje možete videti u stvari su jedan veliki, izuzetno atraktivan muzej grčke prošlosti i monaštva. U drugom delu meteora, iza svojih visokih zidova i sa druge strane nesigurnih mostića, žive pravi meteorski monasi koje ovoga puta nismo mogli ni da sretnemo. Osim prodavaca u suvenirnicama i knjižarama, ponekog dežurnog u crkvama, monahe je teško sresti na meteorima. Baš zato, naš duhovnik iguman manastira Jovanja Valjevska, otac Mihajlo Biković, bio je zanimljiv svetskim turistima svih boja i rasa. Oni su ga ushićeni ovim mestom, spontano zaustavljali na svakom koraku da ga pitaju za različite sitnice u vezi sa pravoslavljem, ili da se samo slikaju sa njim.
nekim slučajevima, kao na primjer sa jednom grupom Amerikanaca, razmenjivana su različita gledišta od stavova da li Bog uopšte postoji, sve do najaktuelnijih političkih pitanja i međusobnih odnosa država Amerika i Srbija. Rastanak između oca Mihajla i mladih Amerikanaca ličio je na pozdravljanje starih prijatelja, a Amerikanci su oduševljeno obećali da sledećeg leta obavezno dolaze u goste u manastir Jovanju, bar na nedelju dana. Naš boravak na meteorima pamtićemo po nesvakidašnjoj prirodnoj okolini, po manastirima izgrađenim između zemlje i neba, iznad ptičijih gnezda, kao i po zanimljivim susretima sa ljudima iz svih krajeva sveta. Meteore nećemo pamtiti i po poukama duhovnika, jer je na ovom mestu i nemoguće doći u kontakt sa grčkim monasima i duhovnicima. Čitavim prostorom kao da u stvari gospodari Turistički savez Grčke, koji u ostalom i naplaćuje sve ulaznice u manastire. Zato u ovoj emisiji uz lepe slike sa meteora saslušat ćemo i završni deo našeg razgovora sa starcem Nektarijem Vitalisom iz Kamarize. Na kraju on odgovara na neka naša konkretna ili da kažemo pitanja iz običnog i svakodnevnog života. Kad razumiš, ma sam kad radim sad. O, piješ, pafim. Šta ti je? U depresiji sam. Svuda čujemo ovakve razgovore. A zašto bismo bili u depresiji? Zašto, kad već postoji Bog? Zašto, ako verujemo u Boga? Jer Bog će nam pomoći. Bog će nam mnogo pomoći u svemu. Depresija je bolest duše koja ne veruje istinski u Boga. Danas oko sebe gledamo kako lopovi pljačkaju banke, kradu po kućama, po radnjama. O čemu je ovde u stvari reč? To je nezasitost đavola koji je zgrabio čoveka sebi i tera ga da krade i da čini nepravdu. Nije mu dovoljno što čovek krade, već hoće i da on ubija. O čemu je ovde reč? To znači da takav čovek nema u sebi Hrista uopšte. Čak i ako je taj čovek kršten, on u sebi nema više Hrista. To znači da je on napustio Hrista, a čim čovek napusti Hrista, gotovo je sa njim. I mada su ljudi Božija stvorenja, šta oni postaju na ovaj način? Oni postaju đavolji ljudi. Takav čovek, kao što vidite, čak i život svoj žrtvuje samo da bi činio zlo, da bi krao. Takvih ljudi ima i u Americi, ima i ovde, ima svuda. I teško plaćaju za svoje zlo, pogotovo mladi ljudi teško plaćaju. Onda šta je potrebno da učini naše društvo, svi mi? Potrebno je da uzmognemo da se vratimo Hristu. Jer ako se ne vratimo Hristu, i ako Hristos nije neprekidno blizu nas, onda ćemo sigurno jednoga dana zažaliti zbog toga. Kada se ujutru budimo, a ne ustaje nam se iz kreveta, ne započinje nam se novi dan, hoćemo još da spavamo, kako se zove takvo buđenje? To je jedno đavoljsko iskušenje, taj strah i nemoć da ustanemo, da se ne pomolimo, da se ne ide na posao. To je lenjost duha. Kraj je meseca i ja, vala, danas ne idem na posao. Neka sam i gladan, ali ne mogu da idem na posao. To je jedno negiranje čovekove duševne preke potrebe. To je kao kada čovekovo telo traži da jede, a ti mu ne daš.
traži duša da joj daš duhovnu hranu, što je Hristos, što je sveto pričešće i drugi oblici duhovne hrane. Duša mora da se hrani svojom duhovnom hranom. Isto kao što je druga, materijalna hrana, neophodna za telo da bi telo ostalo u životu. Mnogo puta želimo da učinimo nešto dobro, ali ne činimo jer nam dođe đavo u um, pa nam zbunjuje duh, došaptava nam nešto. Postoje dva duha, nečisti duh, koji je đavoljski duh, i čisti duh od Hrista. I ovaj nečisti ne da nam da učinimo neko dobro delo, neku milostinju. Život Svetog Nektarija je veoma zanimljiv zbog njegovih čuda i zbog vere koju ima i koju je imao Sveti Nektarije. Zato on nikada nikoga nije optužio, nikada nije ni na šta hulio, nikoga nije prokleo i pored svega što je pretrpeo i prošao, on je pretrpeo sve sa strpljenjem. A kako da imam strpljenja ja, koji ga nemam? Kako da budete strpljivi vi, koji nemate strpljenje? Shvatate ovo? Njegovo strpljenje u svemu što mu se dešavalo, što su mu natovarili, prljavštine, prostakluke, intrige, ništa se on nije bunio. Nego je on govorio, ovo što o meni drugi kazuju, neka bude da ja govorim, Bože moj, a ne oni. Oprosti im i uračunaj to meni. Zato se Sveti Nektarije i udostojio, pošto je imao smirenja, da se uzdigne i postane sveti. On je pomagao mnoge i veoma mnogo sveštenika među njima. Kad bi, na primjer, došao kod njega sveštenik i rekao, preosvećeni, imam taj i taj problem, on bi mu odgovorio, ne brini se, idi kući, bit će sve u redu. Ili došao bi kod njega i neki vladika i rekao, imam taj i taj problem, on bi mu odgovorio, ne sekiraj se, idi i sve će se srediti. Dolazili su sveštenici, monasi, monahinje, govorili, imamo ovaj problem, a on bi im samo rekao, kratko, idite, a Bog će vam pomoći. Kad bi svi otišli, Sveti Nektarije bi klekao na svoja staračka kolena i dok bi klečao, dugo se molio za njih da im Bog pomogne. Posle bi svi ovi dolazili i govorili bi, preosvećeni, zahvaljujemo ti, ti si nam pomogao. Imao je veliko srce, imao je prostrano naručje i grlio je ceo svet. Imao je veliku ljubav, Sveti Nektarije. On je sveti 20. veka i veliki je čudotvorac. Bog mu je dao mnoge darove. Pravoslavna crkva, dakle, koja ga je proglasila svetim, imala je pravo, jer je našla jednog svetog 20. veka koji nije bio upisan nigde u papirima. Dakle, nije prošlo mnogo godina pa su ga upisali u te papire i dobri Bog ga je pozvao na nebo i stavio mu venac svetosti i učinio ga je svetim, pa je Sveti Nektarije među svim svetima i arhijerejima. Eto, vidite kakva je radost što imamo pravoslavlje. A gde su današnje vladike? Da postanu i oni sveti, tako isto i sveštenici, i ja takođe, i kaluđerice, i kaluđeri, ali i svi ljudi, jer i svi sveti nisu bili sveštenici ili nešto drugo, nego su bili mirjani, žrtvovali su se za Hrista, prolili su svoju krv, ispovedali su Hrista. Ja, vi ne ispovedamo Hrista, Hrista vređaju, a mi ne odgovaramo tima koji hule. Vređaju jedan drugog. Šta to radiš?
Ti si stvoren po liku i po podobju Božijem. Zašto vređeš svoga brata? Tvoj brat je Hristos, ti si Hristos. Dakle, ti si stvoren po liku i po podobju i brata i Hrista. E sischio aglio nectario smerotane. Dicate carcino? Ne. Vi i Sveti Nektarije, pitaju me ljudi često, imali ste rak? Da, Sveti Nektarije na prostati, a ja na plućnim krilima. Ovde piše da se i u Srbiji plaše i da javno govore da imaju rak. Zašto bi se plašili? Od Boga je. Bog ih je posetio. Kad sam ja imao rak, nisam gunđao protiv Boga. Narod je plakao za mnom, su plakali kako ću umreti. Kupio sam sanduk, jedan lep sanduk sa oknom na poklopcu. Uzeo sam svoju preobuku za sahranu i bio sam spreman. Narod je skupio novac i pripremili su mi grob. Svi ti koji su to spremili, otišli su gore, upokojili se, a govorili su mi: Oče, kad odeš gore, hoćeš li nas se sećati? Ali ja nisam otišao gore, otišli su oni gore. Zato dakle, Bog zna šta radi, sve su to probe koje su potrebne našoj duši, draga moja braćo. Mada od upokojenja Svetog Nektarija, eginskog čudotvorca, još nema ni stotinu godina, njegov kult je danas tako raširen u Srbiji da kod nas nema crkve koja nema bar jednu njegovu ikonu. Posle hodočašća u Jerusalim, Svetu Goru i Ostrog, Srbi u novije vreme najviše dolaze na ostrvo Egina da se poklone Svetom Nektariju. Odakle takva posvećenost Srba jednom novijem grčkom svecu, koji je, na primer, u Rusiji prilično nepoznat? Da li je Srbima, koji se ponose svojim inatom i sklonostima da sve rade na svoju ruku, Sveti Nektarije Eginski i njegov izuzetni životni put protivljenja dvojici patrijarha i mnogim episkopima i sveštenicima svog doba nekako blizak i posebno mio i razumljiv? Ili živimo u dobu u kom se nepravde i neravnopravnosti među ljudima umnožavaju, pa je primjer jednog mitropolita koji je celog života ponižavan, da bi posle smrti bio proglašen za sveca, primjer koji može da uteši? Pitali smo i starca Nektarija Vitalisa zbog čega on voli Svetog Nektarija Eginskog. Mi Bože. Neki misle možda je Sveti Nektarij učinio nešto dobro lično meni, pa ga zato volim. Možda me nagonim da ga volim to što je Sveti Nektarij me izlečio od raka. Ne, ja nisam zavoleo Svetog Nektarija dok sam bolovao od raka. Zavoleo sam ga od kada sam prvi put otišao u njegov manastir i kad mi je rekao da ću postati sveštenik i da ću dobiti njegovo ime. Da li me je slagao? Da li me je varao? Ne, istina je sve. Evo me ovde i dičim se. 85 mi je godina i ponosim se i blagosiljam vas i čitam vam evanđelje i besedim vam i trčim po bolnicama, trčim po staračkim domovima, trčim u intenzivnu negu, trčim u zatvore, trčim u porodice gde su se razveli, svuda trčim. A star sam i treba možda da sedimo ovde kao što sada sedi i otac Mihajlo, samo sa štapom u ruci. Ne, ja hoću da trčim i da budem uspravan dokle god mogu. To sam obećao dok sam bio u bolnici Svetog Save u Atini. I izašao sam iz te bolnice bez operacije, dogodilo se čudo, nije im dopustio Sveti Nektarije ni da me operišu. I da li sam mu ja tada rekao: Sveti Nektarije, dok sam živ, hoću da sedim sa štapom na nekoj stolici i da imam krpu, da brišem ikone i okna, da brišem prašinu sa stolice i tako to. Pa ja to ne radim, naravno da to ne radim. Dakle, nisam ga zavoleo zato što me je izlečio.
Spasao bih se da sam umro tada, pre 35 godina. Spasao bih se od grehova koje sam počinio za ovih 35 godina posle. Zato želim svetog, volim ga, jer želim da budem nalik njemu. Hoću, ali zar samo ja? Ne, i ti, i svi drugi. Zašto da ne? Da ličimo na njega, da i mi postanemo sveti. To nam kaže Hristos. Budite sveti kao što sam i ja svet. Ma, Hristos je sve svet, a kako ja da postanem svet, ja što sam grešnik usred svoga greha? Da, ali on nam ipak kaže, prve ću vas uvesti u raj, hoću da budete sveti, kaže nam, hajdete za mnom. On želi da se mi samo pokajemo, da kažemo, sagreših moj Hriste, sagreših moj Hriste. A kada se molimo, nema veze ako su i drugi sa nama, ali i kada smo i sami, i da se ohrabrimo tada da budemo sveti, da čitamo iz knjiga, iz molitvenika i da govorimo Hristu. Hriste moj, moje su oči slepe, ne treba da te gledam, jer sam grešnik, dođi mi blizu, Hriste moj. I ja to često govorim kad vidim kako dolaze sa rakom i tolikim drugim problemima. Sedim i plačem i molim se za njih. Eto dakle, tako nam se javlja Sveti Nektarije. I prosevci, ime i prosevci, i opet prosevci, ma se noni... Molitva. To je molitva koja nas štiti i koja nas sjedinjuje sa Bogom. I nemojmo sve bacati na đavola, jer mnogo puta činimo nešto loše, pa nas pita duhovnik kako se to dogodilo, ko je to učinio, a mi kažemo đavo. E tu se onda đavo pojavljuje i kaže, laže. I da li mi to stvarno lažemo, a došli smo da nas pusti duhovnik da se pričestimo. I zašto kaže đavo da lažemo? Evo, kaže đavo, zato što ja, đavo, nisam ni znao za takav jedan greh. E sad, kada sam video stvorenje Božije da to radi, sad ću dovoditi i druge u to isto iskušenje. Razmislite, jer kušač ili đavo ponekad nema uopšte u vidu ono što mi radimo. Znači, ponekad smo iznad đavola po grehu, jer, nažalost, daleko smo, mnogo daleko otišli od Boga. A ljudi žele da budu jedan iznad drugog. Zašto on pravi kuću, sada ću i ja. Zašto je ova lepa, idem i ja kod frizera da se sredim, da popravim kosu. Zašto je ovaj muškarac dopadljiv? Zašto on da ima lepu ženu? Hoću i ja. Zavist je đavolji bol. Zavideti, to je zlo. Da, vidim dakle da ceo svet ima probleme. Probleme koje neko ima i ko će da ih reši? Ne može da ih reši bilo ko od nas. Ako kažemo nekom svoj problem, on možda ima više svojih problema. Šta da nam on kaže? Naši problemi se rešavaju molitvom, da se molimo, da odemo svešteniku, da sagnemo glavu, da nas blagoslovi, da nam da snagu, kuraž u životu, jer je život jedna uzlazna velika Golgota, a tu Golgotu su prošli sveti, prošao je i Hristos. I dakle, samo crkva rešava naše probleme, ništa drugo. Vi što ste došli iz daleka, tolike kilometre prevalili, znate li da je anđeo brojao vaše korake? Anđeo je širom raširio krila i pokrivao vas. Anđeo vas je usmeravao, nemojte ići tim putem, loše kamenit, pašćete, poginućete, idite ovuda, uzlazno. I mi idemo. Ali ja hoću tamo. E, ako hoćeš tamo, idi i pogini, šta me to briga. Ali govorim ti za tvoje spasenje, znači, dobar je onaj put koji nas približava Hristu.
ευχαριστώ που με ακούσατε, καθώς και εσείς από τη Σερβία. Dakle, zahvaljujem što ste me saslušali i vi iz Srbije i Grci ovde prisutni, jer smo mi braća, jer svi smo mi, kad se sabere, zemljani. Zemlja smo i u zemlju ćemo otići, dragi moji, i razgradit ćemo se. Šta treba da činimo? Da se vratimo na put Božji, da pazimo na svoj život, da bi nam Bog podario raj i da nas tu postavi. Srećan sam iako sam se mnogo umorio, srećan sam što ste ovde uz mene. Moja radost je velika, a ovde je i otac Mihajlo, arhimandrit, koji je veoma blagočestiv. Daj Bože da i ja imam dušu kao otac Mihajlo. Nije lako imati takvu dušu. Jer video sam njegovu ganutost, video sam dok sam govorio da je ganut. Šta to pokazuje, draga moja braćo, šta pokazuje? Da on zaista ima veru u sebi, ima vatru, otac Mihajlo, ima blagočešće u svojoj duši. Gledao sam ga tamo u kraju kako lije suze. Kome je pokazao te svoje suze? Hristu ih je pokazao. Kome ih je pokazao? Hoćemo li i mi da ih vidimo? Jer smo lišeni suza, nemamo dovoljno stvarnu veru da bismo molili Gospoda. Tako dakle, njegovo prisustvo danas me je nagnalo da mu zavidim, da poželim da i ja postanem kao on. Razumete? Niste me razumeli? Dakle, vaša ljubav i vaša vera neka učine da i ja verujem kao što i vi verujete. Ovde je, dakle, sada iznad nas svih sveti nektarije. Lepršan sveti nektarije, taj tihi bat oko nas, to su krila svetog nektarija. I on govori... Hodite da vas sve zagalim, Srbe i Grke, hodite da vas sve zagalim. Tako mi dovikuje od ozgo njegova dušica. Čedo moje, reci im, ja sam blizu, hodite. Kaže da vas zagalim, hodite da vas ugostim u svom domu, hodite da vas spasim, hodite da vas zaštitim. Oh, sveti nektari i čudotvorče, pred tobom, kolena i dušu povijam. Suzne naše oči ti dajem, naši lekar, hodi da izlečiš decu svoju, bolest da potreš, rak, tuberkulozu, oboljenja srca i epilepsiju, izleči nas, sveti, daj nam zdravlje. Amin. Od svakog zla neka vas čuva Bog. Amin. Neka govore glasno od svake bolesti. Amin. Amin. Djevo ponosna vernih, o blagodatna, između stvorenja Božijih, ti si izabrana, to govorim Bogorodici. Između stvorenja Božijih, ti si izabrana, rodila si dete i tvorca celog sveta, čuj. Molitve moje i što ištem, daj mi, posreduj kod Tvorca, o blagodatna, da prestanu nevolje, gorčine i ratovi. Amin! Amin! Poše apodobolemo hameni, skotomeni. Koliko ih je što u ratu nestadoše, poginuše, koliko je paralizovanih i obogaljenih. Sažali se, o sve carice, pruži pomoć. Krv je tekla kao reka od tvojih stvorenja, a ti kao majka Hristova spasi svoju decu. Amin. Daj mi ovo što tražim od tebe, gospodarice anđela, mir našem narodu. Amin. Mir našoj crkvi. Amin.
Krišćanskog odmora. Amin. Mir svetu. Amin. Mir porodicima i svakom čoveku. Amin. Mir u budućnosti. Hodite svi hrišćani da se pomolimo zajedno sa suzama u očima da kažemo sa greših. I našoj Bogorodici da to kažemo, ne bi li se sažalila na nas pa da nas spasi od svakoga zla. Amin. Kyrie eleison, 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 Kyrie eleison,